I pozdrav seroci, dobrodošli u moj novi gameplay. Idemo, ljudi, i dalje da preživljavamo. Inače, iskreno da vam kažem, nisam se uopšte nadao da će ovoliko da vam se svidi ovaj serijal. Znači, bukvalno stižu mi poruke i na Instagramu i dole mi pišete u komentarima da nastavljam ovaj serijal, da mi je ovo jedan od najjačih serijala. Ja prosto, znači, ne mogu da verujem da vam se toliko sviđa ova igrica. Eto, još jedno želim da vam kažem, hvala vam puno što gledate. Hoću da mi napišete u komentarima obavezno koliko gledate, znači, jedan ovako gameplay tipa sada ovu epizodu, koliko ćete ono da pogledate, tipa ako ova epizoda bude trajala 40 minuta, vi mi napišete tačnu minutažu koliko gledate. Znači, možda ima par ljudi koji gledaju od početka do kraja, neko možda gleda 10 minuta, možda neko gleda 5 minuta, možda neko gleda 20 minuta, tako da mi otprilike napišete što se tiče ovog serijala koliko gledate. Da li gledate od početka do kraja ili tipa od početka tu negde do sredine ili tako. Tako da obavezno pišite to, baš me zanima, a mi idemo sada u gameplay da vidimo šta ćemo danas da radimo. Tako da, let's go. Evo nas, ljudi, jutro je, kao što možete vidite. Sane, nemoj da radiš po mraku, neću da raditi po mraku. Uglavnom, pisali ste mi komentare, ljudi, razno. Znači, rekli ste mi da imamo, da imam čak i više ostrva. Neko mi napisao, to jest dosta vas mi je zapravo napisalo da ima oko 10 ostrva. Tako da, moguće. Kaže, rekli ste mi da ima tamo isto neko ostrvo iza mog. Ne vide se jer su malo udaljeni, tako da, eto, moguće je, tako da verovatno ste vi igrali, ste gledali negde pa znate, tako da hvala puno na pomoći. I uglavnom, ja sam bio, znači, na ono tamo ostrvo, na ono tamo i iza ovog ostrva još jedno tamo ono ostrvo sam bio i to je to. Uglavnom, rekli ste mi da, i sad imamo tamo ono iza ostrvo. E sad, rekli ste mi da levo od mene ima neka podmornica i u toj podmornici se valjda nalazi nešto da popravim ovaj gore ovaj toranj kod mene. Tako da to ćemo isto, ako ne stignemo sad u ovom klipu, u nekom od sledećih klipova ćemo to obavezno odraditi. Sad, šta ćemo raditi u ovom klipu, vidjet ćemo. Prvo da pokupimo mi ovo meso što mi ovde imamo. Pošto nam će, treba će nam meso, a i treba će nam šta? Vitamini. E, vitamine nemamo. Će da izjedemo kurac, izgleda mi. E, imam vitamine zapravo. Evo su ovde. Nice. E, čekaj, ajmo ovako. Treba mi ona lopatica mala. Ona mala lopatica. Gde sam ja spustio tu malu lopaticu? Ako neko zna, neka mi obavezno javi. Ja sam očaravio, brate. Ja ne vidim gde mi je ona lopatica. Verovatno sam je izgubio, ko zna. Ništa, ajmo onda ovo koplje da ostavimo. U stvari, neka to koplje tu zapravo. Ostavit ćemo čekić i napravit ćemo za čas tu jednu malu lopaticu. Treba nam za farm ovamo. E, čekaj. A ne, ništa, dobro. Dobro, ja sam se, ljudi, nešto zbunio, tako da sorry you. Okej, treba mi jedan ovaj mali kamenčić. Gde su mi jedni? A, evo su. Uplašio sam se, brate, da sam izgubio ovaj mali kamenčić. Okej, to je to. Ništa, ajmo da uzemo ovde malo vitamina. Bre, za ovo mi treba sekera, bre. Šta sam ja pravio ovo? Pukla mi sekira, treba mi gold, a gold nemamo, moramo da pečemo. Ok, 1, 2, 3 komada, to je to. Sad ćemo mi staviti ovde da mi to ispečemo za čas, napravimo mi bolju sekiru. Ne može zato što je kiša, serem se u kišu baš, eto. E sad nemam sekiru da isečem ovo. Možda čak i imam. O, pa evo je sekira, brate, 33%. Nice! Ko kaže da nemam rezervnu sekiru? Ajde da čujem. Ajde da čujem ko to sme da mi kaže. Sane uvijek pravi duplo. Sad ćemo mi ovo da posejemo ponovo. Znači, tu i tu. E, trebamo farmu, iskreno, ljudi. Znači, farmu smo skroz zapustili. Znači, morat ćemo farmu nekako da sredimo. Znači, napravimo posebno mesto za farmu. Znači, stvarno ne ide više ovako. Znači, stvarno smo bezobrazni ponekad. Okej, e, sad trebamo ovako da stavimo ovde. Ovdje, what the fuck, što prvi put nije stavio ovo? Dobro, idemo tako. Idemo ovdje. I idemo ovdje. Me zabavaš? Sam ja ovdje posejao nešto? Jedan od dva, dobro. Pa ja nemam više listova. Da li je moguće da nemamo listova od palme? Ma to,
znači to ne dolazi nikako u obzir. Gle ovo, 1, 2, 3, 4. Ma nađe Sane, brate, znači listove samo tako. Okej, okay. Ništa, ajmo da isečemo ove listove. I od ovih listova ćemo... Ma beži brati tamo. Ćemo napuniti ovo. Idemo, znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, 10 može ukupno, ali dobro. E, i ovo stavimo ovde. To je to. Ok, ovo su mali stikovi, ali ne možemo da uzmemo ove male stikove. Iz prostog razloga, jer šta ljudi? Ne treba. Mislim, treba nam iskreno, ali nemamo sada mesta. E, čekaj da stavimo ovo da pečemo. Prvo ćemo staviti ovo, jer... What the fuck, gde mi nestade ono sad? Izgubi se jedno, a nije, tu je. Okej, okay, i stavit ćemo jedno ovo. Ništa, čekamo sad da se ispeče ovo meso. U, imamo već jedno meso, brate. Pošto ne kažete. Trebamo i krompir isto stavimo. Poješemo jedno ovo voće. Da nam malo digne energiju, što bi se reklo. Okej, okay, to ćemo da pojedemo i poješemo ovo. Ovo ćemo da stavimo da se peče. Ovo ćemo staviti da se peče. Stavit ćemo krompir. E, to je to. Okej, okay, e sad, čekaj da imamo ovako. E, ovo, brate, ovo me nervira. Šta će mi, brate, ovo od ptice? Zašto će mi to? Aha, ovo mogu da uzmem. Dobro, ovo isto. I sad ćemo moći i krompir. S tim što ćemo ispeći još ova dva krompira. To je to. E, dok se krompiri peku, mi možemo da založimo ovde. Čekaj bre, što neće se pali ovo? Ne sveći da sam morao tako da dodam. Čekajmo sad. Evo ga. Pa koliko sam stikova treba ja da ubacim da bi založio ovo? Čekaj, ajmo da pokupimo ove sad stikove, jer smo ovamo potrošili. To je to. Ok, ovo već počelo da raste brzo. Super. Napravit ćemo novu sekeru. Tipa, čekaj, ajmo ovako. Ovo nam sad ne treba. Ovo ćemo ostaviti ovde. E sad, ljudi, ja sam razmišljao... Šta je ovo već gotovo? E, jedno mi propalo! Što to? Čekaj, čekaj, ne može da mi propadne tek tako. Čekaj, treba mi kamen. E, voda mi se pije. To je to. Čekaj, ovako. Čekaj da kraftujemo još jednu ovu sekeru. U stvari, nek se potroši ovo, pa ćemo onda. Da imamo ovako. Ovdje imamo neke baklje, nešto, okej. Okay. E sad, ljudi, ja razmišljam da opet mi odemo na neko ostrvo. Da mi istražujemo to neko ostrvo, pa ćemo kad skupimo dosta materijala, onda doći lepo ovde i, ovaj, i onda da, ovaj, da gradimo i sve to. Šta vi mislite o tome? A? I ako će sad mrak, mi ćemo ovaj, da idemo da odspavamo i kad se probudimo da krenemo. Tamo će ovo da bude gotovo, tamo ponesemo i to malo hrane, ispečemo još neko meso i mi možemo ovaj, da krenemo. Neka spava 12 sati. Ok, tamo će ustane u 7 ujutru šta je? Mnogo 12 sati. Od kada sad to mnogo 12 sati? Aj 10. I to mnogo. Me ovo izjebava 8 sati. 7? Ne može ni 7. 6? 5? 4? 3? 3 sata samo možeš da spavaš, prijatelju. Pa to je mrak. Nemoguće, brate. Možeš ti, prijatelju, još 3 sata. Ne, ne možeš. Aj još 2 sata. Ne možeš. Aj još sat vremena. Aj još sat vremena. Tu jevo te, ne možeš da spavaš, čovjek. Od kada sad to ne možeš da spavaš, prijatelj? I sad ja sad noću mora da idem. Odjednom, brate, neće noću da spava. E vidite ljudi, nije problem do mene, do njega je. Znači čovjek neće da spava. Ja ne mogu na silu da ga teram. Ako mu se ne spava, ne spava mu se. Šta da radimo, ljudi? Ništa, ljudi. Ovdje smo napravili jedan boks. E da, rekli ste mi da mora da stavljam materijale. Znači ovako da ne ubacujem ja sam ovaj boks i onda će biti lepo, neće da nestaje kao. Razumete? E, sad mi ovo moramo da srušimo. Treba će mi čekić. I dobili smo jedan log. Znači idemo ovde i napravit ćemo, znači da napravimo ovaj jedan veliki. Ovako po sredini neka stoji. To je to. Treba će mi još dva loga. Ništa, ajmo idemo da isečemo. I da, rekli ste mi da ne trčim i da ne skačem. Jer će onda da ubaguje ovo. Ma šta je bre ovo? Gde ja stavljam ovo? Čekaj bre. Za ovo šta mi treba? Ma ne burići, za ovo šta mi treba? 6 loga, 2 klota i 4 velika stika. Pa to mi reci bre. Evo imamo klot, 4 velika stika. 1,
2, 3, 4. Ma imam sve spremljeno, bre. Posle kaže, kažete Sane, nema ništa spremljeno. Kako nemam ništa spremljeno? Penji se, prijatelju. E, ajmo ovako. To, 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 to i šest velika loga. Čoveče. Ništa, idemo da sečemo ove posljednje palme što imamo ovde na ostravu i više nemamo. Kako volim, brate, kad imamo ovu jaču sekiru, e. E, ovo mi treba. Vitamini, proteini. To je to. Dobili smo jedan log samo. A gde ćeš na tu stranu, bre? Jedan, dva. O, vidi, vidi kamen. Pa kamen mi treba. Koliko imamo? Jedan, dva, tri. Dobro. E, šta je ovo? Kava, kava plant. Kava, kava. E, pa viš, mi još nismo... Mi nismo znali da imamo neku novu biljku ovde. Čoveč. I gledaj, opet pada na kontra stranu. Leee. Ništa, ajmo da pobacamo ovo sada dole. Osjećam mi neki višak, ali od viška glava ne boli. Tako kažu u narodu. Uzet ćemo ovo, uzet ćemo i ovo. I ovu biljku, ljudi, posetite me da pogledam malo... to jest malo, šta malo bre, nego da pogledam posle da vidim kako je to biljka. Ljudi, šta vam kažem, mrak je, ja radim, ali šta ću, brate, ovom se ne spava, tako da ne možemo, ljudi. Možda vi sad lepo ne vidite to na YouTube-u, ali šta da vam radim. Gledam, mogu se popriti na splavu. Gle. Okej, još dva loga. Ne sredi da ja ovde tačno imam još dva. Gle, čoveče, ko bi rekao da sam tačno isekao? Teo sam još nešto na splavu da napravim. Da, bre, ovo za oružje i ovo. To sam teo da napravim. Čekaj, ovako. To je to. Okej, i sad ovde mogu da ubacujem stvari. Ali nećemo to sad. E sad, treba će nam ovo za naše ove luki, strele i tako dalje. Šta će mi biti potrebno da ja napravim ovo za konopce tamo na drugo ostrvo? Malo ćemo da više da boravimo na drugo ostrvo, ljudi. Čisto da znate, jer smo ovde bukvalno... Ono, mislim, vratit ćemo se mi na ovo ostrvo. Znači, ne brinite ništa. Mi se na ovo ostrvo vraćamo. Ali moramo da istražimo drugo ostrvo i tamo da napravimo... ne moramo da napravimo tamo kuću, ali možemo nešto da... Razumete, da bi preživjeli nekako. Čekaj, treba mi sada... Da izbacimo čekić, da uzemo ovo. Da uzemo malo krompira. Da zađubrimo malo ovde. Što ovde, ništa nisam posadio. To je to za sada, ljudi. Mi ćemo verovatno sad idemo da spavamo malo. I onda idemo, ljudi, na novo ostrvo. Ovo ćemo da spustimo ovde. E sad, čekaj, ovaj čekić, imamo koliko nam je posto. 33. 6 sati, alo! Ustaj, bre, ustaj! 11 sati, bre, mnogo si spavao. Okej, ajmo ovako sad. Znači, ništa, ajmo, da ispečemo ovo što imamo. Okej, da malo vitamini, jebi ga, mora malo vitamina, ljudi, da se unosi. Kažu, valja se. Ovu sekiru ćemo da bacimo, mislim da bacimo, da ostavimo ovde. A napravit ćemo novu, za tamo. Čekaj da imamo ovako, da li se nešto uhvatilo? Opa, jeste. Super, ovde se ništa ne uhvatio jer nisam namestio zamku. Da. E, luk i strelu, ljudi, da ponesemo sad. Zapiši, Sane, luk i strela, mora se poneti. Okej, ovo je gotovo, ovo je gotovo i ovo je gotovo. Imamo samo još ovo da ispržimo i krećemo, ljudi. Ja ću samo bacim pogled da vidimo da imamo dva konopca. E da, čekaj. Ovu sekiru ćemo ostaviti ovde. Napravit ćemo novu sekiru. Silver, gold. Nova sekira. Da ponesemo ovo. Da imamo šta trebamo još da ponesemo. Ništa. Joj, čekaj, gde mi je ona... Ako nas ujede ovaj kušter, imamo ono... Okej, čekaj, imamo ono najbitnije. Čekaj, ovako voda. I ajmo da napunimo ovo sa vodom. Okej, pickaxe nam treba. Luk i strela, luk i strela! Joj, to uvijek zaboravim. Gde mi je luk? Evo ga. Joj, gledaj on čak ovde. Ništa, čekić ćemo da ostavimo, pa ćemo tamo da napravimo čekić. Brate, mili, to je to. E, ali mogu ja jači ovaj crossbow da napravim, a? Na level 4 mi je tek, dobro. Ništa, ajmo ovako. Da li da ponesem još ovo kamenje? Aj, ponećemo. I konopci, gde su mi konopci oni? E, ljudi, ne krećemo bez konopca, konopci nam treba, evo su. E, a šta mi treba beše ovo da napravim konopce?
Metal, dobro, i mali stikovi. Po to lagano, brate, iskreno. Okej, okay, sad ću ovo da stavim ovde u boks. Bude li mi palo? Ali znači, neću sad ja sam da spuštam u boks, nego ću preko ovoga. Znači, ne to. Daj mi to vamo. Ovako. Evo, stavili smo i kamenje. Bude li mi palo sad ovo, e? Popićemo još malo vode. To je to. I ljudi, idemo na ono ostrvo gde smo bili. Hranu za sad imamo. Ajmo pojedemo ovo. To je to. E, gold ćemo da... Ten sam dal da gold. Dok sekire. Treba će mi gold. Ništa, ajmo da stavimo samo, da ispečemo još golda. To je to. Ponećemo ove male stikove, koliko možemo. Okej, čekamo samo ovo da bude gotovo, da ponesemo gold jer će nam trebati za sekiru. Jer će tamo sigurno da nam pukne sekira, a treba nam ova jaka sekira. Zar ne? Čekaj, ovaj kamen se posle skloni kad bude ovo pečeno. Baš me zanima, sad ću da vidimo. Ajmo da vidimo trenutak istine. Da li će ovaj kamen sada se otvori ovde? Ajmo da vidimo. Opa, to je to. Okej, uzeli smo. Znači imamo 4 golda za sad. Da li ispečemo još, brate, a? Okej, imamo 2 konopca. Okej, ljudi! E sad, razmišljam da li da idemo na neko drugo ostrvo. Pošto smo na ona dva bili, mislim, nismo ih istražili, iskreno. Ali bi volio da idem baš na neko novo ostrvo. Recimo tamo. Na ono tamo ostrvo. Baš me zanima, pošto je blizu delimično. Idemo da vidimo šta ima tamo. Ajmo, ljudi, upućujemo se tamo da vidimo šta ima. Pošto smo bili tamo na ona dva, mislim, svakako na ono ostrvo gde sam bio u prošlom klipu kad sam zabagovao i kad sam se stvorio, ne na ono, nego iza onog ostrva tamo. Tamo morat ćemo da idemo ponovo, jer ima tamo dosta stvari koje nismo istražili. Ali istražit ćemo. Da guramo još malo ovamo splav. To je to, penje se na splav. Ništa, prijatelju, kreći. To je to. Let's go. E, budu li spali ovi konopci sad odavde? Imamo ovo za vodu. E, ovo za hranu nismo napravili ovde. A dobro, ajde. Napravit ću. Idemo tamo na ono ostrvo. Pošto, ajde, kažemo, delimično blizu. Nećemo putovati mnogo, tako da ajmo da vidimo šta nas čeka sa tamo. Samo iskreno, kad bi popravili za ovaj boks, da ne baguje ovako, nego da ima kao poklopac i da ima tačno mesta, tipa 20 mesta može da stane, i to je to. A ovako sad ne znam koliko može da stane u ovaj boks. Ne znam da li uopšte i piše, brate. Okej, čekaj, imamo, na koje ostrvo mi idemo uopšte? Aha, na ovo ovde. Da, ovde nismo ni bili uopšte. Bili smo sve tamo, na onoj tamoj strani. I joj, pada mrak, brate. Jel moguće ovo? Po noći idem. Ništa ću da prespavamo onda. Nisam napravio krevet ovde na ovaj. Da, treba da proširimo ovaj splav još. E, ja ću skinem ovo jedno. Možda idemo brže ili ne. Evo te, mi već stižemo na ovo ostrvo. Pazite ovo, ljudi. A gledaj nam je naše, brate. Bukvalno baš blizu. E, mislim sad kad bi skočio u vodu da bi oma bi se ajkule pojavile. Što se ne pojave ovako? U, eno ga tamo još jedno ostrvo. Le. Zašto se ajkule ne pojavljuju odma? Ovako da ih ja uočim. Kad bi skočio u vodu, oma bi se pojavile. Da li smo bili na ovo ostrvo? Koliko se ja sećam, nismo bili ovde. Kad bi našli još jedno bure za ovo ovde. Uj, šta je s ovim talasima, čoveče? Ajde, prijatelju, brzaj ga malo. Kako ne mogu da napravim neki motor za čamac, brate? Što to nisu ubacili? Stigli smo na ostrvo novo. Šta ćemo sada uradimo, jeste? Da ćemo odmah napraviti krevet. Okej, i to ćemo odmah ovde u šumi. Ništa, seci drvo. Valjda za sad neće ništa napasti. Tek smo došli. O, imamo ovde i banane. Pa mi ovde sve imamo, čoveče. Znači, stigli smo na novo ostrvo, ljudi. Sad imamo da prespavamo, pa ćemo onda... O, čekaj, ovo mi treba. Pa ćemo onda da istražujemo. Okej. Spavaj, prijatelju, 9 sati. Slip. Pola 6 je ujutru, sad će da svane. Ne možemo više da spavamo, nažalost. Ništa, ljudi, idemo da istražimo, da imamo šta sve ovde ima. Okej, kamen. E, sad kad bi našao neko... O, tamo što teo kažem, kad bi našao jedno bure da proširim splav, i evo ga bure. To je to. Okej. Dobar. Sad nam je malo veći splav. E sad, mogli bi još da proširimo sad splav. Recimo ovde. Tako. I sa druge strane. To je to. Okej. Sad će mi trebati još 4 bureta. Dobro, naći ćemo ovde usput, ali da vidimo šta ovde sve ima. What the fuck, gled zastava gore. Kako se popremio ovde gore? Mogu ovako? E, seri? Ček, ček. Gle, zastava. E, ima nešto gore. What the fuck?
što sam našao ja ovo? E, sad se polako spusti, molim te. Ne, nemoj se polomiš. Ovo ću stavimo ovamo, bre, na naš ovaj... Čekaj. Ovo je nešto dobro, brat. Tako, tu stoji. Okej, okay. Ništa, idemo dalje. Prvo, smo nešto našli, nemam pojma šta je ono, ljudi. Mislim, zašto će nam služiti? Na to mislim. Ali dobro. Okej, okay, ovdje je samo kamenje. Dobro. Ovo je neko malo ostrvo. Ili možda nije, možda nešto iza se krije još nešto. O, vidi mala kornjača. Gde si kornjačo? Dođi vamo. A stani, brat, izvini, ali šta ćeš? Moram tako. Treba mi meso. E, ajmo da, ovako. Okej, okay, male stikove, ne možu, koliko mali stikova je ovdje ima. E sad, ovdje 100% ima neka životinja, ljudi. Ja nisam ni save ovu igricu. E, daj da je save-ujem, pošto sam došao do ovdje. Mislim, nisam nešto pretjerano uradio, ali nema veze. E, čekaj da uzmem banane odavde. Ha, vidio sam malo pre banane, brate, i nisam uzio. Kako, brate, da ne uzmemo banane? Idemo dalje. Ovo je kamen. What the fuck, i ovdje neka zastava. Joj, polomi se. Gle, zastava gore, još jedna. Možda gore ima još nešto. E sad, kako se popeti ovamo? Ovdje nema ajkula, ovdje nema šta se dođe u ajkula, zar ne? Kako se popeti ovdje? Ovdje? Ha. Našao sam rješenje. Okej. Okay. Mogu odavde sada skočimo ovamo. Op! To je to. Ovo treba mi čekić. Pa nema ništa, brate, ovdje. Pa ja rekao, bit će nešto, ono nema ništa. Ovdje gore. Ništa, skači u vodu. Uf. Ništa, idemo dalje. Vidimo što ima ovamo. Gume troši drift. Kako nema ovdje nijedan blueprint, brate? Mora da postoji neki blueprint ovdje. E, a ovo ostrvo je slično kao moje, brate. Samo kao nekako malo podeljeno. Ali nema nešto pretjerano stvari, koliko ja mogu da primetim. Ja, još jedno ostrvo iza tamo! Lepo! Ljudi, ovdje baš ima dosta ostrva. Čoveče, gledaj nego još jedno tamo ostrvo. Čekaj da izvadim ovo koplje bolje. E, ali nema burići, brate, ovdje. Pazite, ljudi, pogled, brate. Pazite ovaj prelep pogled. Čoveče! Tamo moje ostrvo, dobro. Ali ovdje nema ništa, brate. To je moguće, brate, da nema ništa ovdje. Opa! Ali ima nešto što nama treba. Kuper. Opa! Ovo ne još nemamo. Čekaj, morat ćemo napravimo jedan kramp. Gold ne možemo. Morat ćemo... A, granit, nisam ponao ovo, brate. Nisam ponao da napravimo ovaj... Ovo ćemo stavimo odmah kod nas tamo u onaj čamac. Nema zebancije. To je to. Cepaj samo, Zane! To je to. E, a gdje meni ovaj... Moj brodić? Di je moj brodić? Kako se brzo troši, brate, ovaj kramp. Ovo je neverovatno. Znači samo od udara, pa ću poslije samo da skupljam. Tamo da potrošimo ovaj pickaxe. Evo ga, puklo. Inventory full. Je li moguće ovo? Ništa. E, nemoj da skačem i da idem, brate. Ću opet da odem na neko ostrvo tamo. Popni se. Popni se, bre, prijatelju! To je to. Ne, ovako da stavljam. Čekaj. Nemoj, bre, da mi stavljaš tu krompir. Okej, okay, pošto na ovo ostrvo apsolutno nema ništa, ljudi. Ja sam mislio da mi krenemo polako nazad. Evo ga bure ovdje. Čekaj, samo da uzem luk. I pokupit ćemo ovo. Koliko možemo. Dobro. To je to. Ovo je kamen. Dobro, to nam ne treba. Uzet ćemo ovo bure da postavimo ovamo za naš splav. Okej. Okay. 9 od 12. Nije loše. I što mi sad ispalo ovo sve? Gle, opet mi ispalo. Zbog čega mi sad ovo sve ispalo? Gle, ovo mi nalazi se ispod ovdje. Gle. Jo, jebem ti bagove i pored bagova ti jebem. Okej, okay, pa ćemo da idemo sad na ono tamo desno ono ostrvo. Ljudi, na ono tamo. Okej, okay, ovdje znamo šta imamo. Okej, okay, da idemo ovako. Dobro, sreće nije daleko. Ovaj, tako da idemo da ostavimo ovo pa se vraćamo nazad jer ovaj boks apsolutno
ne valja, brate. Znači, gledaj, kako mi već bio izbacio ovo ovamo? Ajde. Da ga pita čovjek, ajde, zbog čega? Joj, vidimo ovamo dve ajkule, ljudi. Ne znam da idem da ih ulovim. Imam strele sad, brate. Ne bi bilo loše sad da ulovim ove ajkule, a? Vidiš gdje se oni, tu su kod mog ostrva. Znači ja da ih ulovim. Oni sad beže, a? A što bežite sad, pičke? Dođite ovamo, ne. Dođi sad ovamo. Sad idem direktno na vas. Gdje su nestale sad? A što su nestale sad, pičke? I sad ja kad skočim dole u vodu, oni će da dođu, ili tako? Aaaa! Evo je. Ne. Ujede me, jebem li joj sve. Dođi ovamo. Aha, pogodio sam te, pičko. Dođi. Dođi sad, pičko! Pa nemoj da bežiš! Kako me ujede? Kako ne mogu da dohvatim? To je to? Opa! Ubio sam je! Okej. Opa, kupi. Ne, inventory full! Ne. Gdje što sve ima, čoveče! Sve sam pokupio. To je to, penji se. Nice! Okej, kreći splavo. Brate, uhvatili smo ajkulu, brate mili! Ujebem ti, ne znam koliko mi strela ostalo. Joj, nemam više strela, brate. Ne sredi sa posljednjom strelom da smo je roknuli, je. Ha! Kakvi smo mi profesionalci zapravo, je. Ništa, ajmo da pokupimo ovo meso. Možemo ovaj gol da pokupimo. Gdje sam mogu sve da pokupim? Pa zašto malo prije nisam mogao? Ništa, idemo na naše ostrvo da ostavimo ovo. Mislim da stigli smo na naše ostrvo, nego teo sam da kažem kod naše kući. Okej, okay. I ovo meso ćemo stavimo da se suši. Moram da upalimo ovdje vatru. To je to. I da stavimo sada ovo meso da se suši. A ovdje ćemo sada da ispečemo. To je to. Ljudi, ovo meso se sada suši ovdje lepo. Ovdje se peče. Znači, koliko sad mesa imamo, znači imamo da se useremo, E, sad imamo ovo od ajkule, moram da vidimo, okej, ovo je gotovo, okej, trebamo da napravimo još jedan ovaj boks za ovo novo što smo našli, ali ajde, stavit ćemo sad ovdje, ali to znamo da imamo tamo na ono ostrvo. Okej, sad, da li možemo da napravimo onu jaču sa sekeru? Čekajmo gdje, šta mi ovo treba, brate, još jedno mi treba, imam sve, samo još jedno mi treba. To je to, uzet ćemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kamena. Okej, okay, i ajmo da napravimo za čas strele. 2, 3, 4, 5... Okej, to je to. Ovdje više nemamo šta. Ništa ljudi, čekaj da sevamo i idemo dalje. Ne treba nam hrana, imamo sve. Uzet ćemo sada opet ove bobice. Ništa, ajmo da posejemo još ovih bobica. Treba će nam... čekaj, u stvari... Ovo od ajkule... smo našli, to ćemo staviti ovdje. Ništa ljudi, idemo da spavamo, pošli sad još malo mrak, 4.10 je uveče. E sad, ićemo na ono drugo tamo, ono ostrvo, iza naše kuće. Na ovo gdje smo bili, iskreno nema nešto puno. Sad idemo, kad bi mogao da spava 12 sati, bilo bi super. Može brat. To je to, tamo će da se naspava i krećemo dalje. Ništa, ajmo mi da jedemo, inako će sad još malo da svane. Popijemo tako malo vodu. Uzet ćemo... Ej, pokvarilo se ovo meso. Pa ništa, uzet ćemo odavde onda. Od ptice meso. A čoveče, kad se pre pokvari ovo meso? Okej, okay, uzeli smo meso od ptice. Poješćemo jedno. To je to. I ljudi, let's go, idemo. Idemo sada na ono drugo tamo ostrvo. O, tamo još jedna ajkula. Ne, da nije to ona podmorica što mi neko napisao bio. Evo ovde. I ovo, možete mi trebati čekić za to. Dobro, mogu da kraftam posle čekić. Ajmo da vidimo šta ovdje nešto viri iz vode, brate. Baš me zanima šta je ovo. Gle, ovo sve odavde mi je odavde ispalo. Znači, ja ne mogu da verujem, brate, sve... Čekaj, da, nemam ništa ovdje, mi prazno ovo. Ovaj boks, brate, ne vredi da se stavlja na ovaj splav. Znači, toliko buguje, ja ne znam kada će oni da poprave ovaj bug. Okej, okay, znači idemo tamo ljudi da vidimo šta je ono, da nije ona podmornica, nekom je od vas napisao da ima ovdje u blizini. Tako da, ajmo da vidimo to, da li je zapravo podmornica ovdje ispred nas, ovo mala tačkica ovdje.
Na ovo ostrvo smo bili, e sad imamo tamo još jedno ostrvo. Eno ga tamo, pravo. To ćemo da vidimo, idemo prvo znači na ovo, pa idemo na ono tamo ostrvo čak. Ovo jedno ćemo da spustimo, da imamo pogled ovde. E sad, kako da se spustimo, ovdje ima ajkule, čoveč. Će me napadnu. Ali smo jednu ajkulu sjebali, brate, mili. Ha, treba mi još nešto ono za sekeru od ajkule. Ali ne znam šta. Jer ne vidim tamo ono, kao da je kraj papira, pa se ne vidi. Okej. Okay. Šta je ovo? Brod! Nema ajkule ovdje. Jo, evo je, jebem joj sve! Evo, jede me. Penji se, penji se, penji se. Penji se, budalo jedna. Jo, dođi. A dođi sad. I to dve. What the fuck? Ne, ne, ne. Pao sam. Penji se. Opa, dobro je. Dođite sad ovamo, ajde. Ne mogu sad da zaronim ovde. Ljudi, ovo je neki broz dole, ko zna šta ima se. Opa, i drugu sam pogodio. Jo, nemam više strele. Ispod splava su mi. Dođi ovamo, dođi ovamo. Dođi, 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 dođi. E, imaš strelu, imaš strelu. Tebe sam pogodio, dođi. Kako vrebaju ovde, čoveče, gle ovo. Ne! Vraći se gore, budalo jedna! E, baš ste tu sad našli da budete. I to dve. Ajde, jedna pa bi se izborio nekako, nego dve. Ne mogu ništa da uradim, ljudi. Idemo na ono tamo ostrvo sad. Ono tamo, malo dalje. Let's go. Ne mogu, ljudi, ovde ništa da uradim. Ovde zbog ajkula, znači, apsolutno ne mogu ništa. Ajde, jedna pa okej, brate, nego dve. Tri, evo još jedna! Koji kurac? Ok, ljudi, idemo sad na ono tamo malo dalje ostrvo. Ja mislim da je ovo mnogo dalje nego ja, inače. Čekaj. Naša kuća je gledala tamo. Imamo i tamo neko veliko ostrvo. Ali ovo je baš daleko ovamo. Ništa, ljudi, poželite mi sreću, šta da vam kažem. Samo još... what the fuck, šta je ono tamo u veliko se pojavilo kod mene? Šta je ono, jebote? Nemam pojma. Uglavnom, ljudi, ja ne znam kako da rešim ovaj bug, znači sa ovim boksom, znači... apsolutno, znači, neće ništa da stane, mislim, stane unutra, ali ispadne na kraju, brate. Gle, ovo mi se pomerilo, gle ovo kako se sad iskrivilo. Čim ispadne još malo sa broda. Ne, to je bug, samo jednostavno do igrice i to ne može da se reši. Ote ga, vre, prijatelju, na desno malo. Okej, okay, imamo tamo neko ostrvo. Tako da ćemo svuda napraviti krevet da možemo da prespavamo. Sad se nećemo vraćati kući. U stvari, zapravo moramo da se vraćamo kući. Jer ovaj boks nas jebeniše ovde. Ne možemo ništa da uradimo. Jer ne, koliko možemo stavimo u ranac, to doćemo da ponesemo i to je to ono. Jer ako stavimo ovde, piši propalo. Ima da ispadne iz ovog boksa. I ovo je neko malo ostrvo. Ono tamo mi se čini neko veliko ostrvo. Gle tamo, brate, koliko ostrva. Ono kao tamo neka pećina, šta je ono, brate? Nešto veliko. To ćemo da vidimo. Istražit ćemo sve. Polako samo. Joj, mi spala ono, da, gle, ispalo mi ono što sam našao na zastavi gore, brate, što sam pokupio ono. I to mi ispalo, brate. Da, to sam stavio ovdje na brod. Okej, ljudi, približavamo se ostrvu. Moram se parkiramo ovdje negde. Čekajmo da li idemo pravo na... E, tamo neka kućica, šator. Da nema nekog tamo, jebote. Evo ga šator. E, ovo me baš zanima šta je. To je to, stigli smo. Čekaj da uzmemo malo vodu. Prijatelju, pij vodu, bre. Okej, okay, ljudi, let's go. Idemo pravo tamo. Joj, dva bureta. Čekaj to prvo da postavim na naš ovaj. Ne! Evo opet. Pusti bure! Jebalo te bure. Sad će ajkule da me pojedu. Ljudi, putujemo ponovo do ovog ostrva. Ajkule nas pojele, jer mi se desio upravo onaj isti bug. Znači, kad nosim bure, ne smijem da trčim brzo i da skačem, jer desi onako da odleti. Tako da, idemo ponovo na ono ostrvo. Sad moram da pazim, znači kad nosim bure, ne smijem da trčim i da skačem. Jer, eto šta se desi. Tako da, odplivo sam do pola ovde mora i napale me 3-4 ajkule i čao zdravo. Tako da, idemo ponovo sa tamo. Ok, ljudi, stigli smo. Ništa, uzet ćemo ponovo ove buriće, a samo sad neću da skačem. Jer ako budem skočio, odleteću ponovo na pola okeana. Tako da ćemo mi lepo da donesemo ovako. E, sad kad nemamo bure, možemo da skačemo. I ajmo da stavimo. Treba će nam posle još dva bureta. Verovatno ćemo naći na ovo ostrvo još dva. Tamo da proširimo još malo ovaj naš splav. Ok, ne, još jedno bure samo. Nice. Ok, ajmo sad da vidimo ovamo šta se krije. Mene baš zanima. Šta je ovo ovde, čoveč? Okej. Gdje mogu da sednem? Ha! Nice, brate! Čekaj malo da odmorim. Opa! Soda!
Opa, voda, okej. Pivo! Gledaj što sam se našao. Peppermint. Limun, to imamo. U kom je se ovo ostavio, bre? Hvala mu, hvala ti prijatelju. A nisi trebao. Ovo imamo, a ne znam čemu služi ovo. Čekaj, to može se jede. Imamo vodu. Čekaj, pojedemo jedno meso. Nice, jebote. Napravi ovaj šator. Lepo mesto. Okej, okay, ovdje imamo ovaj tin. Cooper. Dobro. Imamo što ovdje još ima. Ima možda još neko bure. Opa! Evo ga. Samo neću otrčim. Našli smo još jedno bure, ljudi. Možemo da proširimo naš splav. A, juri me nešto, ne smijem da skačem. Nek me jede. Čekaj, sam ja savio ovo? A, treba mi logovi samo, dobro. Za logove manje, to mi je manje bitno, to mogu da nađem gdje hoćeš. Dobro, imamo kornjaču. Ali ima ovdje neka životinja. Ne, seri. Ne. Ne, promašio sam ga. What the fuck? Aj. Gde si pošao bre prijatelju? Pa gde ćeš na Robin Hooda bre? Alo bre? Rođače. Pa meso. Opa, od leoparda zubi brate. Ha, nice. E, to mi treba od ajkule ja mislim. Čekaj, ovdje su mi negdje strele. Evo još jedna. Ja sam ga ovdje ispromašivao bio. Opa, evo još jedna. Ha, našli smo sve strele. Gdje si, krabo? Okej, ajde vidimo što ima još ovdje. Gle ga ovaj Wolf Spider, pa šta ćeš bre prijatelju ti? Ali ima ovdje neki blueprint možda. Gore opet još neka zastava. Silver, opa! To će mi trebati. Dobro, da vidimo što ima još. Šta se ovdje još krije na ovom prelepom ostrvu? Da li je moguće da nema još jedno bure? O, mi se vratili u krug. Čekaj da isečem ovo da uzmem banane. Jedu mi se nešto banane u zadnje vreme, pa to ti je. Moramo da iscepamo jedno ovo drvo da uzmem ove banane. Ovdje nema nijedan blueprint, a? Ja mislim da svako ostrvo mora da ima neki blueprint. Znači, nemoguće da nema. Mogu da skočim ovdje. Opa! E, mogao sam. A što će ovoliko gume ovdje, brate? Kako se poprim ja ovdje gore? Sad ću ja opet da zagličujem ovo. Pa i sad. Jao, polo mi se sav. Opa, to je to. Pa gdje je ona zastava sad ovdje bila? Opa, našli smo flašu ovu. Okej. Okay. To mi treba za ovo ovdje misije ove. Čekaj, gdje je to beš? Evo ga. 50% sam našao za ove flaše. Le, a tamo je zastava. I gore još neki šator ima. Okej. Okay. Čekaj, tu mora se istraži. Valjda neće se polomi ovaj sad. Pali mi healthy, brate, skroz. Jedi, pi nešto. Okej, okay, morat ćemo dođemo ovdje gore. Nekako. Healthy su mi otišli u kurac, jer sam pao s one visine. Gledaj što kako logo ovo isečeno, šta je ovo? Jo, od krabe ovo, brate. Zamka. Viš, neko ovdje pravio nešto, brate. Ovdje neko već bio. Čoveč, e, evo ga gold ovo. To nam treba. Pa znam da su mi healthy love. U, inventory mi full. Pa što ja da radim što su mi healthy love? Ne mogu nikako da se... Evo, ja gledam kako da se poprim ovdje gore. Samo da ne padnem. Ako budem pao, ljudi... GG. Gledaj, napravili šator, brate mili. E, mogu da spavam ovdje. Čekaj, ajde, ospavaj malo, prijatelju. 3 sata. Ne, 4, 3 sam rekao. Okej. Okay. To je to, naspavao si se prijatelju, healthy mi se vratili. To mi je bitno. Šta je ovo? Lavender. Ej, sve mi puno. Ajajaj! Šta je to? Gle, strele. I ovdje je neki Robin Hood bio. Gold! Knife! Ne, seri! E, šta sad izbaciti? To moram da uzmem pod hitno. Antibiotik. Okej. Okay. Gle, ovo, muški i žensko bili ovdje. Jadni, brate. A, napisali su S.O.S., brate. Ja tek sad vidim, gle. Baš, brate, gle ovo. I zagrlili se oni bili. Gold, brate, pazi. Gold strele. Šta da izbacim, brate? Ma, izbacit ću ovaj luk i strelu.
to jest luk. Uzet ću gold, brate, gle ovo. Opa, na inventory full. Čekaj, možda treba da izbacimo ove strele. Uzeli smo gold, brate. Ove ćemo stavimo ovde, neka su. Čekaj, možemo ovo da uzemo? Ne možemo, inventory full. Opa! Čokoladica, brate. Šta smo mi sad sve našli, ljudi? Gle, prsten oni imaju ovde. Rare. Okej. Okay. Gle, stavio sam prsten. Pa prijatelju, što im ukrade prsten? Oni su pekli... Aaaa! Oni su pekli ribu ovde. Hope se polomi. Šta da radim sa ovim prstenom sad? Što smo mi sad sve ovde našli, ljudi? Mora da ima još nešto ovde. Gle, kornjač. Gde si kornjačo? Čuti mi da nema nijedan blueprint, brate. E, mi možemo da ostanemo za sad na ovo ostrvo. Pa da idemo na neko drugo, iskreno. A ja bi se ovo da prebacimo ovamo kod nas. Na naše ostrvo. Iskreno, ljudi, jer ovde mi buguje, znači, dosta buguje ovaj box, a želim da prebacim sve ove stvari tamo. Jer smo stvarno dosta stvari našli, pa da se vratimo ponovo ovde. Jer 100% ima još nešto. Ovo ostrvo mi je jedno od najlepših ostrva. Nekako, nema mnogo ovih brda. Ovi svi ostali su nekako brdoviti, brate. To mi se ne sviđa nikako. Ja bi sada se vratimo kući, ali pre nego što se vratimo, hoću da isečem i da uzmem ovaj, da napravimo ovaj naš splav. Pošto smo nabavili buriće. I našli smo od ovog jaguara, smo našli smo našli zube. E sad, to će nam trebati za nešto. Ok, još 4 loga mi samo treba. Pazite ovo tamo ostrvo, brate. Gledaj kako je. Čoveče. Ovdje ima svašta, ljudi. Ok, to je to. Proširili smo naš splav. Ništa, vraćamo se kući, ljudi. Samo da ostavimo ovo da ne bi izgubili kojim slučajem. Vratit ćemo se ovdje da pokupimo još stvari jednog dana. Možda sam ja propustio, 100% ima i blueprint, ali to ćemo drugom prilikom. Ovamo mi se ide na ovo ostrvo. Ne, no, ovom sam bio, brate, to je preko puta ovom mog ostrva. Da, tamo sam bio. Ok, znači, ovdje treba još da vidimo šta ima. Ali eto, našli smo taj prsten. Ne znam čemu služi taj prsten, ali eto, našli smo ga. Pa ćemo idemo na ostale ostrva. Ako slučajno znate da ovdje ima blueprint, obavezno mi pišite. Jer ja ovdje apsolutno ne vidim nijedan nijedan blueprint. Ali ima dosta stvari, tako da ono... To jest, dosta stvari smo zapravo mi našli. Sada na ovom ostrvu. Tipa, eto, našli smo pivo. Našli smo ovo. E sad, ako neko od vas zna, obavezno mi kaže šta je ovo što sam našao. Kako da otvorim to, brate? Kava, brate. Ovo što mi treba, ovo, kava. Joj, to sam našao negde, ljudi. Na neko ostrovo ovo, kava. Joj, gdje sam to našao, čoveče? Znam da sam našao negde to. Joj, se ne mogu sjetiti gdje sam to našao. Ok, našli smo ovo od kleja napravljeno za vodu. Što je do jaja, iskreno. Našli smo ovu flašicu isto. Ima dosta stvari koje smo našli. Tako da, super. Ništa, ićemo ponovo na ono tamo ostrovo. To je definitivno. I na ono tamo, brate. Kako još tamo ima ostrovo. Ko zna šta nas tamo čeka, ljudi. E sad, verovatno ću splav sada produžim ovako pravo. Pravo ka tamo. Znači, nećemo više u širinu, već samo ovako pravo će da ide splav. Sad ne znam kako, brate, da siđem do onog broda dole. Zbog ajkula, brate, mili. Ne znam kako su oni napravili to... te ajkule, jebote život, ne možeš nikako sada priđeš dole da pokupiš ono. Ovo te napadaju ajkule. To je to. Se parkiramo. Ok, let's go. Ništa, idemo sada da ospavamo. To je da ostavimo prvo ove stvari. Sranje što se ovdje drvo od banane ne obnavlja, brate. Bila bi fora iskreno da se obnovi drvo. Ok, e sad, gdje staviti, znači, ajde ovo. Tu. E sad, ova dva zuba... E, tako da znamo gdje su. E, i ovo mjesto ćemo staviti da se suši. U stvari, i nemamo mjesta. Ništa. Ajmo onda da zapalimo vatru, da ih ispečemo. Da ne propadnu, brate. Našli smo ovu čokoladicu. Našli smo antibiotik. Za nešto će nam trebati. Soda. E, našli smo još jednu ovu bocu. Nju ću da stavimo ovdje. Ok, koliko imamo? 1, 2, 3, 4, 5 boce imamo. E, evo ga ovo. Imam za ginger, imam peppermint, imam limun.
I imamo i dalje Peppermint. Sad kako to se radi, nemam pojma s tim. Uglavnom, idemo da odspavamo. Okej, okay, to je to. Naspavao si se, prijatelju, ajde da piješ vodu. Ovo meso malo će se osuši, ovo nam je od Ajkule. I, ti nemamo onaj deo od Ajkule, brate. Šteta, nemamo više ono, brate, od Ajkule. Da, morat ćemo ponovo da jurimo Ajkulu. Dobro, nebitno, idemo da sejvamo. Ok, sejvali smo, ljudi, ovdje ću završiti epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, obavezno ostavite like sa bikom i pišite mi u komentarima šta bi mogli još da radimo. To jest, istraživat ćemo još, ali predložite mi još nešto. A mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav i aj, čao!